Sam se po satu. Kako da saznamo za kupe sad? Ima li neka djevojka što će mi pomoći da se istušina? Ali i da su efekti i da nisu. Računaj kad je bila kućica. Kućica obično bude oko 5. Znači da je kućica bila oko 3. Idemo sad slobodi do 12:15. Igra istine. A da je smisla. Kako da se istuširam, jebote. Aha. Tako, nema više, ne može biti. A, zaledila sam se, Bože. I žurka je uzela. Zdravo sam uzela. Ja, ovi je jedno. Opet. Znači, da ga ne gledam. A, sad, odrošćam se, ne, jel? Nisu praznici, nisu. Ne, skoro.